Pirot je jedan od dva grada koji ove godine izrađuju plan održive urbane mobilnosti pored Šapca, takođe uključila se i Bajina Bašta mimo ovog regionalnog programa. Mogu da kažem da taj plan održive urbane mobilnosti nije dokument koji je zakonski definisan i propisan, ali je svakako od velikog značaja za bilo koju lokalnu samoupravu, jer je u interakciji sa svim ostalim planskim i strateškim dokumentima. Dakle, on je povezan i sa strategijom održivog razvoja grada Pirota i sa strategijom bezbednosti saobraćaja i sa generalnim planom, planom detaljnih regulacija za razne oblasti i svim ostalim dokumentima koji imaju bilo kakve veze sa kretanjem ljudi na javnom prostoru. Dakle, plan je u stvari jedna strategija koja treba da da smernice razvoja saobraćajnog sistema u našem gradu u nekoj budućnosti, s tim da je ovde ideja da se promovišu više oni alternativni vidovi saobraćaja, to su pešačenje i biciklizam, a da putnički automobil, koji je, da kažemo, nepravedno dominantan u odnosu na ostale vidove prevoza, padne na neki niži nivo.